Pa, moji uti su sada odlični. Želeo bih da radim u rečnoj flotili u Novom Sadu, pošto sam odatle i rodom. I to mi je neka želja. Svako ko misli da mu treba malo unapređenja u životu i malo discipline, mislim da bi bilo izuzetno dobro da dođe da služi vojni rok. Učena sam nekim pravim vrednostima i ljubavi prema otadžbini i u nekom trenutku sam osetila da je ovo pravi poziv za mene i odlučila se da dođem i nisam se pokajala. Pa imam jako velike očekivanja, do sad su ispunjena, jako je zanimljivo, sve ovo je nešto novo za sve nas, ali smo se navikli. Želeo sam da pomerim neke svoje granice i da vidim koliko daleko mogu da stignem i postanem bolji čovek. A uvek treba da težimo ka tome da postanemo bolji ljudi i da se poboljšamo u svakom smislu i takođe da moramo brinuti o našem narodu koliko god možemo, jer niko drugi to neće uraditi ako mi mladi nećemo.